Iako se žalimo na visok sneg, hladno vreme, olujni vetar, ljudi iz hilišta Srbije nisu mogli da nađu bolji trenutak da organizuju najveću promotivnu akciju pod nazivom Masovni spust. Masovno, svi mi koji u gradu obavljamo posao svih ovih meseci, pa čak iako nije bila hladna, iako je bila blaga, opet na neki način na planini stvari stoje mnogo drugačije, već tamo negde od početka decembra ove dane vikenda, ako bude gužve, ako ljudi budu odgovorili na popus, računamo da je to ipak tri dana, nekako je možda lakše i budžetski to organizovati. Šta je najvažniji savet za one koji ko su odrasli, koji ne znaju da plivaju, od kada se računa taj uzrast odrastao? Ima ih do... dva puta nedeljno. Sjajno. One koji nisu maciju dizajn, to jeste. Šta je ono najkarakterističnije za italijanski dizajn, što biste možda u tri reči dva dana u Beogradu na festu u okviru programskih celine, srpski film, bio prikazan film Horizonti. Svetska premijera ovog filma desila se u Kajru na Međunarodnom filmskom festivalu A kategorije. Mm -hmm. e, I to je važno, to je debitanski film, je li tako da, da, da propada? Ali je ta, to kolo tragedije, da ga tako nazovemo, još uvek se nastavlja i onda svako, jedno